Eto, oni su se baš potrudili, nisu bili možda su više glasni, ali ste ih čuli. Spremili su, naravno, bili su jako i kreativni i spremili su i neke čestitke za vame, to ću vam kasnije podeliti, a sada, kako to običaj nalaže, pozvaću našeg predsjednika da nam se obrati sa par reči. Izvolite. Hvala, Milice. Dragi gosti, dragi članovi, draga deco, dobrodošli u naš klub i svim majkama, bakama, damama i ženama čestitam 8. mart, Međunarodni praznik žena. Mi kao većina vas sigurno i zna kako je 8. mart nastao. Pre otprilike 100 godina bila je velika borba za prava žene, za ljudska prava, i u Kopenhagenu je negde 1910. godine na jednoj konferenciji, međunarodnoj konferenciji žena, ustanovljen jedan dan